Hristo se rodi. Bude zdrav i vesel i srećan. Daj Bože. Života, hajde, probudi se. Života, probudi se, Hristo se rodi. Života, Hristo se rodi. Ko se rodio? Srećan Božić. Ajde, ajde da se obučeš, vidi šta sam ti spremila. Belo, kravatu koju najviše voliš, crvenu. Šta će mi kravata? Pa da odemo zajedno u crkvu. Šta će u crkvi? Slušaj, živote, pričala sam sa našim parohom. Rekla sam mu i za despota i za Milenu. Ispričala sam mu koliko se samo naš despot muči. Jel ti znaš da on otišao u Adrovac i poveo nekog? A neće da kaže koga, mi krije ko zmija noge, znaš. Dobro, ajde, pusti sad to, nego pitao je mene paro koju mi slavu slavimo. Ja sam njemu rekla da je slava tvog pokojnog oca bila Đurđevdan, ali da mi ne slavimo jer ti si bio oficir INA, a vama je bilo zabranjeno da slavite slavu. Rumenka, ti znaš da je to meni sve u duši, razumeš? Ali mrzim, bre, ove pomodare, bre. Dok je bio komunizam, oni se zaklinjali Marksu, Engelsu, Leninu i Titu, bre. A sad? Sad sve vernici, bre. Samo zato što je moderno. Čio, pusti ti njih. Hajde da mislimo na nas. Da mislimo na našeg despa. A znam. Znaš šta? Mislim, ja... Rumenka. Oni su počeli da se krste, da veruju, te kad su osedeli, kad su očelavili, razumeš? A ja sam od malena, pazi, mene moj deda, moj otac, mene su sve učili. A ja sam posle dao zakletvu Titu i JNA. I to je to. A znam, život, ali to, zašto si ti dao zakletvu, pa to je odavno propalo. Pa jeste propalo. Ali ja nisam propao, Rumenka. Ja sam svake druge godine u Kumrovcu držao predavanja iz diktature proletarijata polaznicima škole rezervnih vojnih oficira. I sad, šta? Šta sad? Da pljunem na to, ja? Da idem u crkvu? Pa znam. Znaš šta? Hajde lepo ovako. Ti ja sednemo, popijemo kafu i odemo zajedno u crkvu. Pa bila si juče. Da sad. Ne idem ja nigde. Znaš šta, života, ti si oficir, ajde da vidim da li ćeš ti prvi da se obučeš i spremiš ili ću ja prva da skuvam kafu. Ajde, baš da vidim. Vidi u crkvi.
Ajde, šta se femkaš ko mlada? Idem, bre, idem. Samo da znaš, Rumenka, ej, ja ovo ne radim zbog tebe. Nemoj da uobražavaš, mislim. Ja ovo radim zbog despota. Zamisli, bre, neće da mi kaže, bre, koga je on vodio u Adrovac. E, ja se samo nadam da nije ona njegova manguparija. Čekaj da zaključam. I nadam se da tamo ima neko mesto. Kakvo mesto? Pa da nije uočljivo. Mislim, razumeš da ta onako da je malo sa strane. Da, da. Ima, ima. Ima jedno posebno mesto za bivšu komunistu. E pa. Koliko žara, toliko para, tako, ljubavi, radosti. Radosti, sad. Toliko para, da, ljubav i radost i blagostanje. Strave. Ali da ću znati. Je li ide? Nema ga! Nema ga. Da se nije on uspavao, da ga zovemo mi? Ovo žena se nam zove, on sam dolazi. Eno ga, ide, ide! Ja vidim ga ja. E, ajmo mi unutra. Ajde, brzo, brzo, brzo. Ajde. Ide, pomošaj! Epa, hvala Bogu, ako ide, da ga kako doliko je dočekamo. Ajde. Strina, jel treba ja nešto da radim? Ništa ti prespavala kod nas i sad si sa nama. Dolazi nam položajnik sa daleka puta. Moramo ga da ga dočekam. Ajde. Ajde, ajde, položajniče. Mir Boži, Hristo se rodi. Pa dobro mi došao, položajniče, sa daleka puta. Srećan Božić i tebi i tvojoj celoj familiji. Sad će nama položajnik malo da bogorada, da bude dobra godina. Tako je. Ajde. Pa, deco, ajde. Ćemo zajedno, a? Koliko žara, toliko para. Koliko žara, toliko ljubavi, radosti, zdravlja, sreće, napretka i blagostanja. Kako u ovoj kući, tako i na njivi, u štali, tako i u oboru i svugde. Neka Bog čuva ovu kuću u koju sam ušao i u koju sam doneo radost i slogu. Mir Boži i Hristo se rodi. Hristo se rodi. E pa, svaka ti čas. Lepo si naučio da lepše ne može da bude. Ajde sad malo da nas položajnik sedne. Striče,
Priče, veruj mi, nisam oka sklopio, vežbao sam celu noć. Hristo se rodi. Majstino se rodi. Sada se položajnik odmori. Ovdje će da sedne na jastu, da ga ogrnemo crvenim čilimom, da bude sve na radost. Stina, pa ne bi baš na jastu kako ima neka druga stolica. Mene tu tako treba, tako. E, dok se naš položajnik odmori, da mi upalimo sveću, pa ćemo da zajedno lomimo česnicu i da sedimo, da ručamo, ne. Da se šalimo u i stvari, da slavimo našega. Ja mogu da te zovem kasnije, pošto sad radim baš nešto važno. Važi. Ćao. Izvinite. Sve u redu? Da. A ko je bio? Drugarica traži venčanicu. Hitno je. Venčanicu? Pa ko se udaje ženi za Božić? Ali nije za Božić, nego kad se vratimo mi u stvari u Beograd. Da. Ma, Kovala, neka se mladi žene i udaju. Da će Bog da se i naš položajnik oženi. Pa da ja i moj brat života zaigramo jedno kolo, onako starovremski. Ajde, zdrav. Živeli. Ajde, živeli. Ti ćeš pejati. Moraš, živo. Ajde ti, dede, nemoj da pravim ja gužbu, ajde ti. A šta ti je, se bojiš, ti će neko da te vidi, šta je? Ko da me vidi, šta je, da se bojim? Prekrsti se. Nećeš ti? Ajde, jesam upalio, mislim, šta sad, idemo? Život, ajde da uđemo. Dedo? Ajde, skini kapu. Kako skinem kapu? Imam čelu, bre, ej, ladno je. Ne možeš s kapom u hram, u crkvu, ajde. Ajde. Ja ću samo zbog tebe, to, Rumenka. Čekaj samo. Kako se meni si skinula kapu, sebe stavljaš, maram? Ajde. Stići ću te ja. Thank you.
Marija Despotović. Dobar dan, dobar dan, dobar dan. Hristo se rodi. Da, vaistinu se rodi, kako kažu. Da, da, da. Ja sam dopratio moju ženu Rumenku. Mislim, ona malo teže hoda. Teže hoda? Da. Pa zašto? Pa, ispala iz voza kod Prijepolja. Ali dobro, da, tako je sudbina. Bože, strašno. Da. Da, a vi, to je supruga, je? Da, da. Srećan Božić. Hvala takođe, evo kako se slatka dečica. Da. E pa sve najbolje, mi žurimo na liturgiju i pozdravite sina, Despot, je li tako meš? Despot, Despot, hoću, hvala vam, a on vas uvek pozdravlja, uvek. Kad me pozdravlja? Uvek. Uvek. Kad god negde krenemo, on kaže, ako slučajno vidiš tužioca Trifunca, obavezno ga puno pozdravim, tako kao. Pa hvala, hvala, hvala. Eto, izvinite, jer bi mogli, bi samo trenutak, molim vas. Izvinite, gospođa, samo, znači, teo sam da pitam nešto, ako možete. Pitajte, pitajte. Mislim, ja znam da je sad vama praznik i to je, pa vi sigurno o poslu nećete, ali nije o poslu. Ne, mislim, to je, pazite, mislim, ja znam, mi smo daleko bilo, ali mi smo čisti ko suza i Despot i cela porodica. Nego ja sam teo nešto, mislim, da vas pitam, recite mi, kakva je sad situacija u državi? Znate, ja, kad sam ja službovao, mislim, nije to bilo tako davno, jel? Mislim, onda nije baš da je bilo zabranjeno. Ali nije se preporučivalo da se ide po crkvama. Sad, čekaj, se to nešto promenilo? Gospodine Despotović, svi to šalite sa mnom. Hristo se rodi i pozdravite mlađeg Despotovića. Ajmo. Mogli ste da ostanete još malo. Pa Božić traje 3 dana. Ma nije zbog mene, Vato, nego... Znaš, Žana ima posla, znaš, pa da se ne vraćamo noću za Beograd, ono, da se vratimo za vida, eto. Pa dobro. Ako ste tako rešili, neka vam bude srećan put. Ne vam je srećan put, pa ponovo da dođete. Ali obavezno zajedno. Despote, da znaš, Žana nam se mnogo dopala. Hvala, i meni je ovde bilo divno sa vama. Životu da mi pozdraviš mnogo, i Rumenku. I da im kažeš da se ljutim na njih što su nas zaboravili. Mi smo naši, mi smo jedni drugima najpreči. Hoću, striče moj, hoću. Znači, reći ću im čimo lista da dođu. Može? Ja kuću obilazim redovno. Zato nemoj da brine. I da mu kažeš onaj zabran u zagrađu da se poseče. Baš je odmah uz moje. Drva padaju sama. Ono da se poseče, drva da se prodaju... I dozvete koju paru. Hoće, hoće, hvala. Evo i ovo stavi pozadu. Spremili smo malo klončića. Joj, strina, pa niste trebali, molim vas. Kako nismo trebali, to ima. Ima pečenica od Božića, ima malo meda, trojnog brašna. 2 tegle meda, jedna za Žanu, jedna za tebe, Despot. Hvala. I jedna flaša moje prepečenice. Dobra je kad nekoga zabuli guša, a i kad se popije, onda još bolje. Joj, ljudi moji dragi. Ne znam šta da kažem uopšte. Mislim, hvala je malo. Hvala vama. Stric. Hvala na svemu. Hvala. Srećan Bog. Hvala, strina. Hvala. Braća, vidimo se uskoro. Hej. Hvala na svemu, divno nam je bilo. Hvala. Nama je bilo lepo sa vama. Jeli, ko je? Pa ko je bio vredan i meni oproš, opre šajbno, a? Oprao sam ti da bolje vidiš i da opet dođeš. Tako je. Pošto si ti bio dobar prema meni, tako? Red je da ja budem dobar prema tebi. Aha. Šta je ovo? Tararara! Ovo je... Uzmi mi ovo iza tebe. Hvala. Bravo, moj sran. E, tu imaš igrica fantastičnih, znaš?
nas se oduševiš, verujem. Šta je to? Kakav je to igrač? Pa to je mali kompjuter, mislim. Menja sve umjesto olovke i tako dalje, ali ima i super igrica. Može da se igra na njemu. Ej, i sad smo nek... Podelim se. Da, podelim se. Moramo da krenemo, ljudi. Neki srećan put. Hvala. Evo, da, ja ću da vozim. Doviđenja. Srećan put. Hvala. Srećan. Hvala. Hvala na svemu, divni ste. Hvala. Hvala vama. Prijetno. Srećan put. Ja ne znam o čemu se ovde radi, a ništa mi nije jasno. Dalje kuma, dalje drugarica. Meni je ovo nešto sumnjivo. A? Šta bre, ja znam. Ajmo kuću. Čovječe, nevjerojatno kako se osjećam, kao... Ne znam, kao da sam lakši, eto. Kao da je nešto izašlo iz mene. Čini mi se da bi mogao da poletim, ono... Veruj mi. Verujem ti. Tako neki divan, normalan i običan svet. Ne podmeću nogu nikome, ne kradu, ne lažu. A mi veruješ da im zavidim. Majke mi, na toj njihovoj skromnosti. Bezbrižnosti. Tačno tako, ej. Nevjerovatno, ako da mi čitaš misle, čovječe. Čovječe, kad ja vidim šta sam sve pregurao u posljednjih, ma samo pola godine preko svoje glave, pa to nije normalno, ej. To je kazamat, ludnica. Ljudi varaju, kopaju oči jednim drugima, nezadovoljni su, grizu se, mrze se, ej. Pa to nije normalno, čovječe, šta je to? Pa niko normala, nigde čoveka. Pa da. Pa zato i nije čudo što sve puca. Ne može da se započne ništa nešto lepo i iskreno. Možda moj život izgleda kao srećan, ali veruj mi da nije. Razumijem te potpuno. Kako da se započne lepo kad je ludnica oko nas? Evo, vidiš se samo. Neverovatno, čovječe. I znaš šta? Veruj mi, pokupit ću prnje svima. Ćao i pravac Adrovac. Majke mi. Ali zauvek. Evo, rumenke mi. Pa čekaj, šta je to što mi ostavljamo ovdje? Aj, recimo, šta je? Ludnicu, šta rade ljudi? Grizu jedni drugi, ali to normalno? Pa ne, to je greška. Je li tako? Sistemska greška. Logično. Ne znam, možda... A? Možda smo i mi greška. Kako misliš greška? Pa ne znam, tako. Mislim, ti i ja. Ali znaš da me tvoja strina pitala, ali onako kao u povjerenju, ženski. Da li sam ti devojka? Dobro, i šta si rekla? Pa šta sam mogla da joj odgovorim? Rekla sam joj kako jest. A jesi pominjala Milanu? Ne. Nisam. Samo sam rekla da sam ti ja drugarica i to je to. Izvini, možda ne treba to ni da spominjemo. Isteći ću se. Ma daj meni, bre, daj meni. Moje su ruke ko oputa, bre, daj meni. Ja. Šta sad treba da... Sad upali sveću. Pa ja mogu da upalim sveću. Ali prvo se prekrsti. Dobro, znam, bre, znam. A lepo se prekrsti, ajde, života.
Šta? Sad sedi. A ne, ne, ajde prvo ti sedi. Hvala. Nisam navikla. Ja zvao despota, znaš, 10 puta. Mislim, a on stalno nedostupan. A dobro. A neka se isključio, neka odmori malo mozak od tog telefona i od kompjutera. A si ga ispekla, je svaka ti čast. Kupila sam ovaj svinski but od penzije. Mislim, naručila sam ja od mesara i veći, ali... Dobro. Šta je sad? A mislila sam da će nas bude više. Mislila sam Božić je da bude cela porodica zajedno i despot i svi. Nemoj više o tome da pričam. Nema. Šta je tu je? Svi smo živi i zdravi. Što kažu, svi jedu leba. Nismo mi ništa krivi, Rumenka. Nismo mi ništa pokvarili. Rumenka, ja znam da je Božić, mislim, ali slušaj, ajde da jedemo, bre, ne mogu da trpim glada. Čekaj, prvo ćemo da molimo česnicu. Takav je red. Stavila sam i paru, sve kako dolikuje. Ajde. E, ajde da lomimo kad se vrati despot. Mislim, da neko nađe paru, znam. Slušaj, moja pokojna majka, kad sam bio dete, ona meni uvek nameštala da nađem paru. Pa, dobro, ko zna ko će da izvuče paru? Ajde, ajde, Božiće, ajde, ti imaš prednost, ajde da lomim. Ne, ajde, ti imaš sreće, znaš. Ja nemam sreće. Ja da imam sreće, ja bi bio danas general, bre. Ti i ja bi se baškarili u hotelu Morika na Tari. A dobro je, nama i ovako. Ajde da smo živi i zdravi. Ajde. Pomozi Bože. Ajde. Ajde, mislim. Sve da. Ajde. Ajde. Ko je sad, bre? Pa da nije despot. E, Lju? Otkud vi? To je ti. Ko je to sad? Došao... Čika života, tetka Rumenka, ja se izvinjam stvarno što ovako nisam hteo se sačekam još koji dan, ali... Izvinite, molim vas. Kako se kaže, čestitam vam Božić, ali evo, zovem despota, evo, juče sam ga zvao, danas ga zovem, on se ne javlja. Moram da vam kažem, zovu ga i oni. Koji su oni, bre? Koji su, šta ti pričaš, sine? Pa, jer ti nisi u zatvoru, Čiro. Jesam. Ne, u stvari, bio sam u zatvoru, bio sam u istražnom, ali sad više nisam, čekam suđenje, dobit ću ne više od godine dana. A možda ne dobijem ništa, imam nekog ortaka, možda mi sredi na nogicu. Mislim, izvinite, stvarno, ja znam šta znači porodica, znam šta je Božić, evo ja sam trebao da budem kod Keve, ali ne puštaju me dok ne rešim ovo, dok se čekaj, ne rešim pare. Čekaj, a ko su ovi? Kakve pare, bre? Čekaj, bre, da vidi. Čekaj, polako. To su drugari, znači oni su u redu, oni su potpuno u redu dok se ne probiju rokove, kad se probije rok, čekaj, života, onda... Nastaju problemi, razumijete? Kakvi rokovi, kakvi problemi? Čekaj, bre, da ja vidim, bre, ko je to? Molim vas, polako, samo malo. Preklinjam vas, ne bih volao da vam se nešto dogodi. Meni ne se dogodi. Šta da mi se dogodi, bre, ispred moje rođene kuće, bre, šta ti je? Ajde da porazgovaramo, čekaj, života, imamo jedno 45 minuta, pola sata. Evo, produžit ću na sat vremena, samo da vam objasnim. Pa nema šta da mi objasni, sine, pa šta da mi objasni? Samo pola sata. Ajde, dođi unutra. Šta je, bre, pa što droću da vidim, pa da ja pitam, bre, šta rade ovde? E, jel možeš? Mogu. Šta su ti sve spakovali? Tako. Ovo je tvoje? Da, tvoje. Hvala. To,
tako. Super. E pa čovječe, jedan med je tvoj. Uzmi, uzmi. Hvala. Super. Jel možeš sama, sigurno? Mogu. Eto, nešto. Hoćeš na kafu? Ovo je... Mogao bih, ali znaš šta, nisam se javio Rumenki život više od dva dana. Pa javit ćeš se. Šta, ti si mene gostio dva dana, mogu ja tebe da poslužim jednom kafu? Pa može kafa, samo ne bi predugo, znaš. Koliko možeš? Hajde. Ajmo. Hajde. Ja, možeš? Da, da. Izvoli, uđi. Hvala. Uđi slobodno, stavi stvari. Hoću, hoću. E, ja moram samo da odem do toaleta. Uđi. Hoću. Reci mi, samo ćeš kafu, ne si ili ovu našu tursku? Ma kako skuvaš, popit ću. Baš, uđi, uđi slobodno. Živ. Nema veze. Što ne skineš jak? Znaš kako je, ne znam koliko je pametno da ostajem ovdje. Bolje je da krenem, a? Pa ići ćeš, evo, samo da popijemo kafu. Važi, ali nemam... Evo, sad ću ja. Tražim, znaš šta, baterija mi je prazna, pa da se javi mojima. Javi se slobodno, imaš telefon tu na komodi, pa ih zovi. Aha, da. Ja sam... Ma znam bre, ko si bre, znam. Da, da, da. Ma da, pa vajstinu vaskrs... vajstinu se rodi. Da. Sačekaj malo, molim te. Izvinite, ja moram na trenutak nešto da... E, pobežu čika život. Nije on pobegao, nego je to običaj. On kad razgovara sa svojim drugovima, oficirima, on mora tako... On ima drugove koji su na jako visokim položajima i oni sada razgovaraju o ne jako važnim stvarima. A da nije policija? Nije policija, što bi nazvala policija. Mada, Života poznaje u policiji ljude na visokim položajima. Ali nas ne zove policija, mi smo pošteni i dobri. Mi sve radimo po zakonu. Čika života, da to nije bio despot? Despot? Kakvi despot, bre? Despot otputo. Vraća se za 10 dana. 10 dana? E pa onda imamo problem. Koji ja neću moći da bajpasujem. Nemaš ti šta da bajpasuješ, momče. Slušaj,
Znači, pazi. Ako je moj despot tebi dužan 2000 evra, on će to tebi da vrati. Mislim, ako ne lažeš. Ma ne lažem, čika života, majke mi mire. Ne, ako ne lažeš, bit će vraćeno. A s ovim gelipterima tamo što mi stoje pred kućom, moj despot nema ništa. Ne, ne, ni ja nemam ništa s njima. Sve dok su oni izvan demarkacione linije, na javnoj površini, ja ne mogu da dejstvujem. Ali ako pređu demarkacionu, ne, ne, ako mi uđu u dvorište ili, ne daj Bože, u kuću, ej, slušaj, ima ovo da radi. Ej, bre, vidi ga. Života. Što je, bre, život, leži mi, bre, ispod kade u kupatilu. Nema, bre, služaj. Imam još na pet mesta različite kalibre. Nemam, bre, oružje, ja mogu da dobijem rat Izraelu, bre. Ajde, bre, slušaj. Šta je? Ima da ih rokam, bre, ima da padaju ko krušti. Što oni misle da se život plaši, a? Ej, bre, pa ja sam, bre, takve, ja sam to, bre, takve sam, bre, mazo na leba. E, evo kafica. Da vidimo jel mogu da se udam. Da. Šta je bilo, jesi zvao? Oj, da. Jesu. Je sve u redu? Ne znam, života, nešto mi je čudan malo. Kako misliš čudan? Ne znam, tako, malo je ljubazan i tih. Nije mi baš uobičajeno za njega, pa ne znam da li je sve u redu, baš. Pa ne znam, ako misliš da nešto nije u redu, hoćeš da popijemo kafu pa da ideš? Da. Da, popij mi kafu, rado. I samo bih... Gde si? Kumo, hvala ti puno. Divna si. A možeš da prestaneš da me zoveš kumo? Mislim, sad sam ti valjda nešto drugo. Ej, ćao, ljubavi. Ta-da. Izvoli cveće za tebe. Opa. Ha. Gledaj sad. Gledaj sad. Evo. Ko je to? Čira, s njegovom mafijom. Ova kuća, to mora da se ruši. A i ovaj plac, to je prava seljana. Uzmi, prati situaciju. Ako primetiš da je neko došao da traži pare, to izađe napolje, opali u vazduh. Ja ću znati šta da radim. Koliko ovde ima ari? Gde? Koliko ari ima ovaj tvoj plac? Prio! Prestila ste! E, prijo moja! Kad smo vam bili potrebni, sa vrata i kapija se bude otključani. Sad reza, katanac, ključ! E, jovo, babo, prijatelju, pa... Ja koliko se radujem što vas vidim, a nemate pojma, Vidim ja koliko se ti raduješ. Jedna otišla, a druga došla. Who is this? Koja ova baba? Da se momentalno isporuči čitava milinina sperma, odnosno sprema! Inače će da bude... Bom, bom! E, pa ovo je prevršilo svaku meru. Dajde to! Kažite Dragička! Dragička! Bakasavka! Bakasavka!
Dobar dan. A ko ste vi? Ja sam Margita. Našla sam te, Luče. Od mene ne možeš da se sakriješ.